danas ćemo se imati novi klip u ovom kanalu. Danas imamo novi challenge i Big Box. Neću Big Box. Hoćemo. Nema šanse. Mr. Lin challenge i Big Box. Tako da, ajde da krenemo. Ovo je majka. Znači majka. Evo koji je to listeri. Prazan je. Trenutno. A samo ljudi malo. I evo nas ljudi nazad. Ovo je najljepši Listerlin koji ste ikada vidjeli. Znači ljudi najljepši. Ali nećemo njega. Nije Listerlin, već je neki Don't to Dent iz DM-a u Bingu. Da. A ja predveče idemo bingo! Jesti capriccioso, capriccioso, ja ti će se najsti. Bingo, 34 bingo, kraj dobrih cijena, a sve je skupo. Adi broji meni, ja brojim njemu. Imaš li štoperić? Vidjet ćemo imamo li štopernicu. Ljudi sam malo. I ljudi, evo nas natrag, znači baš je puno vremena trebalo da nađemo štoperc. Ovog ono se gasi svaki 5 sekundi, znači nemojte kupovati Samsung Google Plus. Već kupujte. Kupujte. Jebim ti mater. Izvinjavam se ljudi. Kupujte Prestigio Multipad 7.0 Ultra Plus tablet, PC, MP. Dobro, možete ga naći na www.prestigio.com. Da, možete ga kupiti, jako je jeftin. Ja mislim da je meni je bio 90 evra. Tako da jako 90 eura, znači ljudi jako je jeftin. Hajde, paltu što. Listerin. 3. Ovako ljudi. Čekaj. Da snimaj mene ovo, ja se ne vidim. Pa pričam vam. Ja ću ljudi dole. Hajde. Čekaj. Ljudi dole. Čekaj. Ajde. 3. Hajde proći prvo. Čekaj. Sačekajte ljudi. Drzu što. Evo nas od nazad, znači ja i Adi smo odlučili proučiti suru. Evo ga ljudi, tespih. Kur'an s prevodom. Kur'an na arapskom. Najveći. I najveći Kur'an na bosanskom. Na baskom načinu. A ljudi, tako da ja i Adi smo odlučili proučiti sure. Ok, ja ću već proučiti. Ja ću sad uzeti fino Kur'an. Naći neku suru. Sad da vidimo, nađe nešto. Ima li što ovdje? Aha, Ja sam proučio. ko od vas zna čitati arapski, nek se javi. Ko je Arab? Gdje ću ovdje? Sura 1, strana 11. Aha, Fatiha. Fatihu sam ja sad proučio. 11. Samo ljudi. Metkom. Strana 11. Metkom. Osjećam. Da, ja ću stopirati. Nemoj! Sad ću početi učiti. Allahu Ekber! Šalim se ljudi, nemoj se sad im zabaviti. Fino to oko ruke. Tespi. Minuta. Ovo će biti minuta. Ajde. Ajde. 3, 4. Stop. Ne, čekaj. O, što, ja sam strašljiv. Ajde. 3. Kako je to Ružno. 3, 4, sad.
ljudi, ovo gavno. Ljudi, ja sam se šalio za Big Box. Ako vam se video, ostavite like, share, subscribe. Također komentirajte ovaj video, a mi se vidimo sljedećem. 27 ljudi.